Dobar dan, ja sam Dragana Drenjaković, napredni teta healing praktičar i danas bih voljela da malo podelim sa vama moja razmišljanja vezano za naše reči. Znači, kako se mi osjećamo kada sebi kažemo da moramo nešto da uradimo i kako se isto tako osjećamo kada nama neko kaže da nešto moramo da uradimo. Znači, poenta je da ovim videom sam htela da malo akcentujem i da obratimo pažnju uopšte na vibracijsku frekvencu reči kad kažemo moram, moraš. I da to pokušamo u stvari nakon ovog videa da obratimo pažnju, da osvestimo i nadam se i da ćemo i promeniti. Znači, ne znam ako recimo vam je neko nešto rekao, slušaj, moraš da uradiš to i to. Automatski dobijate nesvesno neku, ajde da kažemo, blokadu. Odmah imate neki negativan stav ili odlažete ili sutra ću ili prekosutra ću ili ne znam, jednostavno naša podsvest na neki način se brani. Dakle, kada vam kaže neko da nešto morate da uradite, najčešće nismo u stanju da to uradimo sa lakoćom, sa, što kažemo, apetitom, voljni da to uradimo, nego jednostavno automatski krenemo sa nekim negativnim stavom prema toj situaciji, prema toj nekoj radnji što trebamo da uradimo, šta god da je vezano za to nešto što je krenulo sa moraš ili moram. Vrlo često pratim na internetu i čitam razne tekstove ili objave mojih kolega koji su na nekom istom putu kao i ja, kao i svi mi koji, eto, želite nešto da naučite, da napredujete, prosto kako bih rekla, na nekom svom razvojnom putu. I par puta sam isto tako, čitajući tekst, nekako, čim sam pročitala morate da, pa sad nebitno je šta, 3 tačke, ili morali biste, ili nekako mi je to odmah zaparalo i nisam dalje ni išla da čitam tekst, jednostavno celo moje biće se nekako promeni, da kažemo uzbunilo, zato što ja ne moram. Prosto ako to sad ide sa tom vibracijom, neću da moram. I onda, evo, kažem, već neko vreme napisala sam na mom Facebook profilu da ću snimiti video i baš onako malo mi je duže vremena uzelo da otprilike na najbolji način vam kažem ono što želim. Tako da, ako pokušamo da osvestimo u našem životu šta sve moramo, pa shvatimo da smo na vrlo niskoj vibraciji, pa razumemo da sa malim koracima ćemo krenuti u nešto bolje, pa kada umesto kažemo moramo, zamenimo sa volela bih, želela bih, probaću. Shvatimo da nakon zamenjenih reči dobijemo neku drugu, da kažem, perspektivu. Znači, iz onog stava odbrane moram, znači to odmah neko obavezivanje, neka naredba, nešto onako baš, odmah se tu pravi neka negativna emocija. Kada kažete sebi ili drugima trebala bih, želela bih, volela bih, probaću, nekako je jednostavno, barem ja, a evo nadam se posle ovog mog videa da ćete vi malo oslušniti sebe i nadam se da ćete drugačije krenuti da razmišljate. Dakle, kada sebi krenete da pričate ili ljudima oko sebe na drugačiji način, bez te reči moraš ili moram, jednostavno shvatite da vaša vibracija i sve ono što biste trebali da uradite, radite mnogo više sa lakoćom. Jednostavnije vam to nekako dođe, lakše, uradite pa vam je i lepo. Dakle, ja recimo strašno
Najteže mi je što moram da radim, recimo, to je da perem sudove. Ok, ajde sada imamo i sudomašine, ali recimo desi se da ne stavim u sudomašinu, nego da recimo, ne znam, nebitno je, treba mi sad nešto ili... I sad kao, moram da perem, moram da operem one 2 čaše, znači, to mi je toliko teško. Znači, ja u startu, pravo da vam kažem, više se i ne pomeram. Ali ako sebi kažem, ajde da operem one 2 čaše, pa ću da vidim ovo dalje, pa nekako operem, to nisam ni shvatila. Mislim, nisam ni shvatila da radim ono što najmanje volim. Tako da, hoću da vam kažem, evo, putem ovog videa, da pokušate da osvestite koliko zaista nisku vibraciju ima ta jedna jedina reč moraš, moram, i koliko ume zaista da nas još više spusti i da nas negde isputa i da dobijemo potpuno neke blokade da to uradimo. Pa i ako uradimo, dakle, ne damo negde 100% sebe, nego uradimo onako, čisto ajde i to da skinem sa dnevnog reda pa da idem dalje. I onda zamislite koliko stvari vi sebi morate da uradite, da napravite drugima, i onda shvatite koliko ste svoju i tuđu vibraciju spustili samo sa tom upotrebom te jedne reči moraš. I onda kad pomislite, a što ne bih pokušala nešto da promenim? Pa krenemo sa jednim malim korakom. Pa onda kažemo sebi, baš bih to volela da uradim. Pa onda kažeš, nešto ti još nije baš kako treba. Kaže, pa dobro, ajde, volela bi, ajde probat ću. Pa već se tu malo nešto kao promenilo. Dakle, hoću da vam kažem, većina nas negde nismo ni svesni u svakodnevnom životu koliko sa upotrebom naših reči, a znamo da svaka reč ima svoju vibraciju, možemo nesvesno da spustimo ili podignemo vibraciju. Tako da ja preporučujem, hajde, evo, kreće lepo vreme, kreće proleće, pa ako ne možete neke velike stvari da uradite, pokušajte da promenite samo reči u svom životu. I onda posmatrajte i gledajte šta se dalje dešava. Dakle, iz mog ličnog iskustva, kada krenem prema nečemu, bez otpora, bez moranja, bez tako neke niske vibracije, verujte, lakše uradim, podignem sebi još vibraciju, sam u stanju da uradim još neke stvari o kojima nisam ni razmišljala, sam lepo raspoložena. Hoću da vam kažem, trudimo se, jer smo svi najviše odgovorni za naš život i za naše misli, naravno, jer nam sve kreće od naših misli. Pa ajte onda, evo, moja preporuka i moj mali doprinos, zaista mali doprinos sa ovim videom, da pokušate da promenite svoje misli, da promenite kad god krenete da kažete detetu, mužu, komšiji, zaposlenom, sebi, roditeljima, bilo kome. Kada krenete da kažete moraš ili moraću ili moraćemo, pokušajte da nađete, da zamenite sa nekom višom vibracijom. Pa može da bude svašta, to sad neću ja da vam pričam, mislim da možete i vi prema sebi da nađete najadekvatniju vibraciju i najlepšu reč. I onda ćete vidjeti koliko će se to promeniti i koliko će se u stvari vaš odnos prema tim stvarima promeniti i prema jako puno drugih stvari. Promenit će se vaš odnos prema tim ljudima, promenit će se na bolje i odnos tih ljudi prema vama. To je ono što mogu da vam potvrdim, zato što sam imala prilike u svom životu i ovo sve što pričam kroz ove moje videe u stvari jeste ono što sam ja iskustila, doživela, probala i smatram da nekome će značiti i otuda i ova moja potreba i volja i želja da snimim ove videe, jer smatram da zaista sve što naučimo, ako podelimo, to se uvek umnožava, širi, ide sve više, nađe neki svoj put i sigurno sam da će naći neke ljude kojima je zaista potrebno. Tako da, eto, na kraju ovog videa, da kažemo, moja preporuka jeste da osvestite sve reči koje imaju malu, nisku vibraciju, koje vas vuku dole,
vas i vaše, naravno, voljene, da pokušate da ih osvestite, da shvatimo koliko naše reči mogu da nas i podignu, a isto tako, naravno, i da nas spuste, ne samo nas, nego i naše voljene i drage ljude, i da jednostavno samo malo damo značaju našim rečima, da osvestimo šta kažemo, šta smo mislili, da li možemo nešto da kažemo na lepši način. Dakle, da ne kažemo nešto iz te neke vibracije, naredbe i tako dalje, nego da pokušamo da malo to sve podignemo sa nekim lepšim rečima koji imaju bolju, višu vibraciju, ulepšamo i sebi život, a isto tako i ljudima oko nas. Tako da, eto, na kraju ovog videa rekla bih vam možda da je najvažnije da krenemo od nas samih, jer kad god u sebi nešto promenimo i krenemo da delujemo na nešto drugačiji način, to se naravno ogleda prvo na našu najužu okolinu, mislim na našu porodicu, pa na naše prijatelje i onda to ide dalje. Tako da mislim da je jedan od najlepših možda doprinosa, eto, upravo na taj način. Pa toliko od mene za ovo javljanje. Nadam se da vam se video dopao. Pišite sve što imate da kažete, da pitate, da ne znam ni ja, podelite video, tako da smatram da će naći put do svih vas kojima je potreban. Eto tako, želim vam lep dan. Ćao!